Mašine strašne priče. Dragi moji, danas ću da vam ispričam groznu, strašnu priču o jednoj devojčici koja se plašila doktora i o tome kako joj se nešto strašno desilo. Bolesni stomak i strah od doktora. Kasno uveče Sima se igrala spremanja večere. Od plasteline je napravila crne kotlete. Spremila je i preliv od mešane kaše. Postavila je svoje lutke i počela je da ih služi. Malo za baku, malo za deku, deka za repu, unuka za bubice i tako dalje. Ukratko, Sima je hranila svoje lutke, a u isto vreme je i ona ručala. Onda je bila noć. Sima je legla da spava, ali jednostavno nije mogla da zaspi. Stomak joj je krčao kao da je pojela močvaru. Trebalo bi što pre da kaže mami, ali Sima se plašila da će ako to uradi, njena mama odmah da pozove doktora. To je grozno, bolje je da ovako pati. A moj stomak će biti jači. Iznenada, Sima je čula u blizini nekoga kako glasno diše. Izdigla se na krevetu i pokušala je da vidi ko je to tamo u plakaru. Izgleda da tamo nikoga nema. Samo je porcelanska lutka Luisa sedela u uglu. A onda je na mesečini Sima primetila da su se niz Luisino lice slivale suze. Iznenada, neko je zajaukao ispod Siminog kreveta. Sima je pogledala, a tamo ležao i cvileo njen meda. O, moj stomačić, moj stomačić! Istog trenutka sa svih strana su počele da cvile njene igračke. Simočka, zovi hitnu pomoć! Bole nas stomačići od tvoje kaše i od tvojih kotleta! Sima je sva zadrhtala. Kakva hitna pomoć? Doktor, to je najstrašnija stvar na svetu! Ako grozni doktor dođe zbog groznog hitnog slučaja, odmah će svima da nam prepiše grozne i gorke lekove. Sve će da vas natera da mu pokažete jezike i gurnuće vam veliku kašiku u usta. A one koje plaču i opiru se, doktor uzima i vodi pravo u bolnicu. Ali igračkom očigledno nije bilo važno gde i sa kim će da idu. O, naši stomačići, plakale su bez prestanka. A sada je Simin stomak bio toliko loše da su narandžaste tačke, zeleni oblaci i mali roze zmajevi koji jedu krofne leteli pred njenim očima. Stigla je samo da pomisli, pogledajte koliko krofni je pojeo zmaj i onda negde odleteo. Ne znajući koliko je dugo spavala, Sima se konačno probudila, dodirnula svoj stomak i učinilo je se da je više ne boli. Otvorila je oči i nije odmah shvatila da se nalazi u čudnoj sobi sa belim zidovima. Pošto nije imala šta da radi, Sima je pritisnula svetlucavo dugme i onda bam! Vrata su se otvorila i u sobu je ušla snežna devojka. Bila je čista, bela, smejala se. Pa sada će da mi poželi srećnu novu godinu, pomislila je Sima. Ali to uopšte nije bila snežna devojka, već doktorka. I ona nije Simi dala nikakav gorak lek. Samo ju je pomazila po glavi, dodirnula joj stomak i rekla joj: bolje bi ti bilo da jedeš pomoranđe, a ne izmišljotine od plastelina. Da ne stvar, ne bi morali da te dovode u bolnicu. Pa, ova bolnica nije nikako grozna, pomislila je Sima. Gospođa
doktorka uopšte nije strašna. Uglavnom, sljedeći put ne treba da se plašiš doktora, već nekog drugog. Tako je, ne doktora, već kuvara. Jer oni su ti koji spremaju taj grozan sos sa